Zamenik predsednika Saveta bezbednosti Rusije, Dmitrij Medvedev, rekao je danas za novu premijerku Velike Britanije, Liz Truss, da će biti neuspešna. On joj je predvideo osramoćen odlazak kakav je imao njen prethodnik Boris Johnson. Po njegovom mišljenju, nova predsednica vlade Britanije je nesposobna, a i naziva je i rusofobom, koji nema elementarno znanje o politici, istoriji, geografiji, ali koja želi da pobedi Rusiju u svemu, prenala agencija RIA Novosti. Uzor je Margaret Thatcher, a ne postoje njene sposobnosti ni 5%. Očekuje da prebrodi energetsku krizu i inflaciju, koja je rezultat njenih sankcija. Posvađaće se sa svima, uništiti sve i otići u nemilost, kao i njen prethodnik, napisao je Medvedev na Telegramu.